Nikada neću pristati, niti potpisati ni jedan dokument koji je bio štetan po Srbiju. To je poruka predsjednika Aleksandra Vučića sa skupštinskog zasedanja o Kosovu i Metohiji. Zapad zbog Evroprajda gleda u Beograd i veruju da će šetnje biti. Direktor Svetske zdravstvene organizacije kaže da se nazire kraj pandemije koronavirusa. Kovčeg sa telom kraljice Elizabete stiga u Westminstersku opatiju. Ove i ostale vesti iz zemlje i sveta u prelistavanju štampe komentarišemo sa Biljanom Šahrimanjan-Obradović, analitičarkom Centra za stratešku analizu, i Nikolom Tomićem, novinarom i političkim analitičarom. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Dobro jutro. I posle ovog dvodnevnog zasedanja Skupštine, kakav je vaš utisak? Šta smo to videli ili čuli što nas je moglo iznenaditi, ako uopšte i šta više može da nas iznenadi? To ste savršeno rekli za početak. Dobro jutro vama i vašim gledocima još jednom. Pa ono što smo videli mogli smo u principu i da očekujemo, jer sve što se govorilo u Skupštini od strane opozicionih predstavnika, za mene je to u stvari jedna nerealna politika, jedno nerealno, nikako u stvari rešenje tamo nije ponuđeno na teme koje su bile na dnevnom redu. Za njih čak možda i nije postojao nekakav dnevni red, nego je bilo kud koji mili moji, pa da kažemo sve što imamo i što smo poneli u cegeru, pa da izbacimo ovako na sto, pa šta bude, nego bude. Sve što nam je na duši ili... Pa i sve što nam je u duši, sve što nam je u glavi, sve što smo skupljali unazad nekoliko godina i dočekali smo taj trenutak da možemo da stanemo za govornicu, pa čak smo videli da su neki urlali, tako mogu da kažem, Skupština je parlament, se ne zove ta reč, džabe parlament, mora da postoji upravo jedna politika konverzacije, da postoji jedan određeni dijalog, jer ukoliko želimo da dođemo do nekih rešenja, mi moramo da vodimo dijalog, ne da se raspravljamo i da vičemo jedni na druge u Skupštini, da nas gleda da cela država sami tim nas gleda i dijaspora. Znamo da naši ljudi dijaspori takođe gledaju, imaju državljanstvo, imaju pravo glas. Znači, bio je jedan onako ružan prikaz opozicije. Smatram da nisu tako trebali da počnu zasedanje, pogotovo u Skupštini da se nalazi i predsednik Republike Srbije, da sa takvim rečima i takvim tonalitetom se obraćaju prema najvišem državniku. Iako se oni ne slažu možda sa njegovom politikom, trebalo je malo drugačije da imaju pristup samim tim, bi možda neki cilj tu bio, jer na primjer po pitanju Kosova i Metohije nikakvo rešenje tamo nije dato, takođe nikakav predlog nije dat, što je najvažnije u ovim odsudnim trenucima kojima svedočimo i dešavanjima. A šta smo mi očekivali da ćemo čuti u ova dva dana? To ne znam, ali znam da je po meni, nije sve mislim tako crno, dva dana, efektivno 24 sata, imali smo demokratsku debatu u parlamentu. Imali smo predsednika Republike koji je došao ne samo da predstavi svoje poteze i svoj program u vezi sa Kosovom, već da razgovara i da debatuje sa poslanicima opozicije pre svega. I to je po sebi sjajno. Takođe, podsjetit ću, vreme za debatu je produženo, vreme koje su imale poslaničke grupe je produženo, da bi upravo opozicija imala što više vremena da kaže šta ima, i to je takođe odlično. I mislim da čak nije loše to što je gospodin Orlić, predsednik parlamenta, dopustio da se razgovara praktično o svemu što je opoziciju tištilo i što je na duši, a građani su na osnovu toga bez ikakve cenzure, bez ikakvih filtera mogli da vide ko kako razmišlja, kome je stalo do Kosova i na koji način, ko ima neku ideju i ko nema neku ideju. Jeste čuli neku ideju? Građani su, birač u Srbiji nije glup, on je vrlo racionalan i bez obzira na desna skretanja koja se dešavaju, nažalost i zbog Rusije i Putina pre svega, ipak prosečan birač u Srbiji je racionalan, zna da misli svojom glavom i mogao je da vidi ko šta i kako razmišlja. Da li je bilo nekih pretredno novih ideja? Nije. Ono što jeste realno, teško je imati neku kvalitetnu, konstruktivnu ideju u vezi sa Kosovom. I tu je predsednik Vučić bio potpuno jasan kad je rekao, pa ni ja sad nisam siguran šta treba da se radi. Hteo sam razgraničenje, vi ste svi to odbijali.
i ajde da vidimo sad šta može da se dobije. Ono što jeste neki nivo vođenja realne politike, držimo se Ustava Srbije, držimo se rezolucije 1244, koja sadrži i nepovoljne, ali i povoljne odredbe, držimo se briselskog dijaloga, nema prekidanja dijaloga, nećemo priznati Kosovo, ali reč koju je predsjednik, čini mi se, najviše koristio za razliku od opozicije, realnost. Ali moramo i da shvatimo da delujemo u nekim realnim okvirima i da u tim realnim okvirima treba da dobijemo najviše što je moguće. Jesmo li mi svesni sad te realnosti? Da li je ona nova ili je nama nova, a sve vreme je bila takva kakva jeste? Jesmo li mi svesni kakva je to sad realnost? Pa ono što se tiče što imamo i u parlamentu, u stvari to je narod glasao, to je narodna volja, znači ona je želela da vidi predstavnike vlasti te i predstavnike opozicije te, pa da vidi šta je tu najbolje. Što se tiče trenutne situacije, ako mislite na realnost za Kosovo i Metohiju, u principu smo i ovoga puta pokazali da mi nismo sami i nismo usamljeni u ovim trenucima koje je Kurti pokušavao možda da iskoristi, zato što je smatrao da Brisel neće da reaguje na njegove postupke, a onda smo mi zatražili pomoć upravo od Sjedinjenih Američkih Država kako bi reagovali i kako bi se uspostavila neki određen mir na neko određeno vreme, jer samim tim Kurti će da sačeka možda 5 do 6 meseci. Je li to što kažete mir na određeno vreme ili samo prolongiranje i odlaganje nečega što će ponovo doći? To i jeste suština da on sada će da se kontroliše zato što je situacija u Ukrajini i između Ukrajine i Rusije takva kakva jeste. Sjedinjene Američke Države su sigurno Kurtiju ukazale da on ne može upravo tako da se ponaša. To je ono što ja unazad mesecima govorim, da nije sve da su oni samo seli za sto. Ne, određene stvari su rečene i predsjedniku Vučiću, a i Kurti. Ali sa jedne strane mi ovdje imamo predsjednika jedne države, suverene države, sa druge strane koga imamo? Kurtije, koga priznaje nekoliko država. Ali priznaje ga isto ta Amerika koja ga je stavila za taj sto, što kažete. Zato i ona ta upravo koja može da utiče na njega i da može da kontroliše stvari, da ne dođe do eskalacije sukoba. Što znači da je mogla i ranije. I Metohije. Pa mi nismo tražili pomoć od njih. Mi smo se uzdali u Brisel i u Evropsku uniju, ali smo videli da godinama unazad to nema nikakvog efekta. Samo se stvari vode ka gorem. Ne idemo mi ka boljem u tim odnosima i normalizaciji odnosi da nikakav dijalog ne postoji. Zato smo bili prinuđeni da u ovom trenutku definitivno zatražimo pomoć naših prijatelja, u stvari naših saveznika, jer Sjedinjene Američke Države možemo da smatramo i kao saveznike, zato što oni nikada u Srbiji, kada ne bi procenili da smo mi njihovi saveznici, ne bi otvarali ovde svoje kompanije. To je od suštinskog značaja, isto tako i zemlje Evropske unije, ali one imaju neke svoje unutrašnje probleme i neke svoje stvari koje moraju da reše, pa mi je verovatno malo manje bitno Kurti šta se dešava na Kosovu i Metohiji. Znači, to su stvari koje smo imali prethodne 2-3 godine i COVID-19, pa sad ova agresija Rusije na Ukrajinu. Tako da su tu Sjedinjene Američke Države ključne. Oni ne mogu da, u stvari, učestvuju u tim glavnim tehničkim stvarima, ali mogu da budu oni koji mogu da posreduju u dijalogu i da imaju nekakvog uticaja, što se dokazalo definitivno tako. Ma koliko god ljudi negde živeli u prošlosti i govore da Sjedinjene Američke Države da, 99. godine i tako dalje, sada je definitivno došao taj trenutak da su se i ti ljudi osvestili, da su rekli, pa ljudi, čekajte malo, vidite da oni nama žele da pomognu, da oni također žele da ovde bude stabilnost. I taj otvoreni Balkan, to je prva su podržala Sjedinjene Američke Države također. Bez njihove podrške opet je to neizvestno. Uopšte nije sporno da bez Amerikanaca ne može ništa da se reši. Neko je u ovom studiju, mislim da je pre neki dan bio, jako mi je to ostalo onako zanimljivo i upamtio sam, mislim, Vuk Drašković da je rekao da je najbrži put do Evropske unije preko Vašingtona. I svi smo mi toga svesni koliki je uticaj Amerikanaca na Albance i na samog Kurtija. Sad mene više interesuje što smo onda tek sad zatražili pomoć Amerikanaca, ako je to moglo i ranije da se... Nismo mi zatražili tek sada pomoć Amerikanaca, već su okolnosti takve da Amerikancima sad odgovara da se više konstruktivnije uključe. Znači, opet se vraćamo da njima interes da se uključe. Pa naravno, niti su nam Rusi braća, niti su nam Amerikanci, tek tako, eto, vole nas pa nam pomažu. To su sve interesi. Ono što Miša Gleni, jedan sjajan, jedan od retkih zaista stručnjaka za Zapadni Balkan na Zapadu, je upotrebio izraz da je Evropskoj uniji i uopšte Zapadu u ovom trenutku nestabilnost na Zapadnom Balkanu potrebna kao rupa u glavi.
Zapadu najmanje u ovom trenutku, upravo u kontekstu rata u Ukrajini, treba destabilizacija u geografskom centru Evrope. Srbija je, podsjetit ću i naše gledaoce, ako to nekad zaborave, geografski centar Evrope. Sa druge strane, Rusima je potrebno, i to čak i na akademskom nivou se to sada smatra činjenicom, da je Rusiji potrebna destabilizacija, otvaranje takozvanog mekog stomaka Evropske unije, upravo u kontekstu ukrajinske krize, to jest agresije Rusije na Ukrajinu. Zato Zapad, Amerika, i zato se uključuju između ostalog i savjetnici predsjednika Makrona i kancelara Šolca, sad deluju proaktivnije i deluju konstruktivnije nego ranije da bi zaustavili svaki pokušaj destabilizacije našeg regiona. To, kad pričamo kratkoročno, je sigurno u našem interesu, jer Kurti je taj koji je faktor destabilizacije. E šta ćemo mi izvući sad iz ove situacije? A šta ćemo? Hoćemo li konačno nešto izvući za sebe? To jeste pitanje. Mi treba da budemo svesni, sad ću da se vratim opet na ovaj izraz, treba da budemo svesni realnosti. A realnost je takva da Evropska unija većinski, ali ne kompletno, priznaje Kosovo. Kada gospoda iz pre svega desne opozicije u parlamentu govore sporazum o normalizaciji znači, jedino može da znači priznanje nezavisnosti, to nije istina. Jer 5 zemalja članica EU ne priznaje Kosovo. I to ne može da bude zvaničan stav Evropske unije. Naravno da neki to žele od nas, ali ne žele svi i ne može to da nam se ispostavi kao zvaničan uslov. Po meni, i ono što jeste sigurno u interesu države Srbije, jeste da se radi po svakom otvorenom pitanju što može da se radi, što pre, ali da onaj sveobuhvatni sporazum o normalizaciji odnosa, koji je deo naših pregovora sa Evropskom unijom, koji se nalazi u temeljnim dokumentima u vezi sa pregovorima, dakle, mi smo to prihvatili, da ne sadrži rešenje statusa. Da se status odvoji od priče o normalizaciji odnosa i da se status drži kao jedino otvoreno pitanje do samog kraja pregovaračkog procesa. Znači, da li će bi bilo to logično, ajmo rešimo sve, pa ćemo na kraju da pričamo o tome. Tako. Jer tu ne možemo da postignemo saglasnost. Srbija, iako, nažalost, juče rezolucija nije izveštaj, nije usvojen ni blizu jednoglasno, ipak svi su tamo. Niko tamo nije zagovarao nezavisnost Kosova. Čak i oni koji su pričali o prihvatanju nekih realnih politika iz opozicije su govorili o Kosovu i Metohiji i govorili su o problemima Srba na Kosovu i nisu se zalagali za nezavisnost. Niko u parlamentu Srbije i niko u Srbiji nije za nezavisnost. I onda kada stranci kažu, ali vidite, svi u Prištini su za... Pa čak i ako jeste, nije mu sad pametno. Svi u Prištini su za nezavisnost i mi ne možemo da utičemo na njih. E, onda kada imamo jedinstvenu poruku iz Beograda da ovde niko nije za nezavisnost, onda je jedino racionalno rešenje to pitanje ostaviti za kasnije, a umeđu vremenu raditi što se može brže na rešavanju otvorenih pitanja. E, dobro. I sad evo, nama je jasno juče šta se čulo kod nas, kakvu će poruku shvatiti svi ovi što su uključeni, a što smo ih mi pominjali sad, i Amerikanci, i Rusi, i Evropska unija. I nama je jasno da ti ozbiljniji pritisci na Srbiju tek mogu da uslede, ali ovo što sam i Nikolu pitao, ćemo li mi sad izvući nešto konačno iz ove cele situacije koja nam ajde možda na trenutak sad da kažemo da nam ide na ruku. Može li u ovoj novoj realnosti biti i vuk sit i ovce na broju? Pa definitivno ne može, zato što nam predstoje određene krize i opet će tačka dnevnog reda Srbije, Kosova i Metohije biti negde možda u nizu 10. ili 15. jer nakon svega što nam sledi u 2023. godini možemo da očekujemo tek kolaps u Evropi po svemu sudeći upravo zbog ovog agresije, jer upravo agresije jeste nekako stavila pod senku sva druga dešavanja u Evropi, pa samim tim smo i mi negde
negde spali na neku treću stranu i kako ćemo, ajde, to ćemo malo kasnije da rešavamo. Sad nam je bitno da upravo, kao što je gospodin Nikola rekao, da malo stabilizujemo to, da ne dođe do nekih i tamo oružanih sukoba. Samo nam je to još falilo u celoj ovoj situaciji koju imamo sa Ukrajinom i Rusijom. Tako da naše pitanje ne sada se neće desiti o Kosovo i Metohiji, nego se neće desiti možda narednih i nekoliko godina. Znači, rešenje, konačno kao rešenje, to nije izvesno niti je sada na stolu. Ono što je izvesno jeste da mi moramo kao Beograd, zvaničan Beograd, da brinemo o našim građanima tamo, da upravo vlasti koje su predstavnice, tačnije, srpskog naroda na Kosovo i Metohiji, da moraju uvek da se obraćaju Beogradu i predsedniku koji bude tu na čelu, jer danas je predsednik Aleksandar Vučić, za 5 godina će možda biti neko drugi. Zato je bitno da se uspostavi ta normalizacija odnosa kako bi možda nakon 5 ili 10 godina mogla da dođe do nekog rešenja. Ali definitivno da je na Kosovu i Metohiji se nalaze Albin Kurti, da oni imaju svoje nekakve vlasti, imaju svog nekakvog predsednika, imaju svoj nekakav pasoš, ali oni nisu, njihov glavni cilj jeste da uđu u te međunarodne organizacije i da budu prihvaćeni od međunarodnih organizacija i zajednica. Jer mi ne smemo da zaboravimo kako vreme prolazi. Ja mislim da građani zaboravljaju da je Kurti, tačnije njegove vlasti, da su iskoristili ove situacije, daje nekakve predloge da oni budu takođe, da dobiju status kandidata za Evropsku uniju, pa da oni budu da uđu u NATO, pa da budu deo Saveta Evrope. Znači, dobro, a šta od toga, ako pričamo o toj novoj realnosti, šta bi bilo realno od toga da im prođe? Pa za sada definitivno ništa, jer nemaju nikakvu podršku za sve te zahteve i predloge koji su oni dali. Mislim da u stvari ti predloze su davani tako da bi došlo u stvari do tog briselskog dijaloga i da bi Kurti otišao u Brisel i seo za sto i tražio svoje neke u stvari zahteve, ne predloge. On nikad nema predloge, on uvek ima zahteve i nekakve takozvane ultimatume. I šta misle da sa čime će nas iznenaditi na novoj rundi pregovora kada do nje dođe? Šta će... Sledeće su tablice na redu i tu će sada biti zatezanja od strane Prištine. Kurti je već rekao da ne priznaje ono što Beograd traži. Međutim, opet vratit ću se na to, Zapadu je u ovom trenutku, bar u ovom trenutku, u interesu da se stvari rešavaju dogovorom. Dogovor o ličnim kartama može biti dobar model za sve ovo što sledi dalje. Ja ću podsjetiti ono što mislim da se u našoj javnosti nedovoljno govori. Albin Kurti je bukvalno do pre mesec dana govorio da su lični dokumenti koje izdaju policijske uprave Kosovska Mitrovica i Priština, koje su pod MUP-om Srbije, da on to nikada neće priznati, da su čak građani koji koriste te dokumente kosovski Srbi, da su ekstremisti i da su to paralelne institucije. A onda je prihvatio sve to i onda to više nisu ekstremisti i to nisu paralelne institucije, ako se zaklinjao da to nikada neće uraditi. Dakle, eto, znate, određene stvari su moguće. I što se više neko busa u grudi, onda naleti na zid realnosti i shvati da to ne može tako. E sad samo u nekoliko rečenica u vezi sa Skupštinom i ovo busanje u grudi i realnost. Juče i prekjuče smo iz redova opozicije mogli da čujemo neke okej nastupe, međutim i neke užasno, užasno potencijalno opasne. Sa jedne strane, iz desne opozicije, smo imali zahteve da se prekine briselski dijalog, da se Srbija odrekne briselskog sporazuma i da praktično moli Putina i Sija, ali ovde zapravo Putin njima važan, za podršku UN-u. Sva tri zahteva su bukvalno kao da ljudi ili rade za interese Rusije ili prosto ih toliko nije briga za državni interes da će reći bilo šta što misle da njihovim biračima prija. Srećom, sva tri zahteva su odbijena. Ok, pisat će se pisma, ali će se pisma pisati svima. Nikoga mi nećemo moliti za podršku. A sa druge strane, iz reda takozvane građanske opozicije smo imali par vrlo opasnih poruka. Jedna, Srbija ne treba da se bavi Kosovom sve dok je Vučić na vlasti. Vučić je diktator i mi ne treba da rešavamo Kosovo uopšte. To je predsednik Demokratske stranke mrtav ozbiljan rekao. Jedna opasnija stvar od te, koju su, verujem, diplomate koje su bile na galeriji zabeležile, da, pošto je Vučić diktator, pošto radi sve on kako hoće, a mi se tu ništa ne pitamo, buduće vlasti nisu u obavezi da poštuju
sporazume koji su doneti. Znači da nema kontinuiteta. Upravo tako. To je poruka Zapadu. Mi uopšte ne moramo da priznamo ništa što vi dogovarate sada. Naravno, ni to neće proći i kogod bude došao u nekoj budućnosti na vlast u ovoj zemlji će i tekako morati da sledi kontinuitet, tako ne želi izolaciju i destrukciju ove zemlje. Srećom, jedna i druga stvar i sa desna i sa leva su odbijene i to je dobra vest. Dobro. Pomenuli smo nekoliko puta u nekoliko navrata kada pričamo o Kosovu, pomenuli smo i dešavanje u Ukrajini i šta nam najnovija dešavanja sada govore? Kako ovo što se sada dešava, ovo napredovanje ukrajinske vojske, pa svi sad iščekujemo šta će Putin odgovoriti na to, kako sad to može da nam se prelije? Samo bi se kratko nadovezalo sve nekako povezano što je gospodin Nikola rekao da je prosto neverovatno da bilo ko traži nekakvu podršku sada u ovim momentima od Ruske federacije kada znamo da je Republika Srbije na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija glasala i osudila da je Rusija u stvari agresor. Mi sada tražimo pomoć od agresora, znači sami sebi uskačemo u jedan bunar. Pa dobro, ali od koga očekujete da ćete desničarske struje da traže kad jedino... Oni jesu stvari jahali na toj kampanji Rusija, majka Rusija i tako dalje, zaboravljaju gde su rođeni, gde su odrasli, čije su građani njima dali glas. Ali najnovija dešavanja u Ukrajini mi vidimo da i nemoguće, moguće, u stvari tekako, ja to govorim od početka ove agresije, jer definitivno da je pala možda čak i ona zavesa, pala i ona nekakva verovanja ljudi da je Rusija najmoćnija u Evropi, da je druga svetska sila na svetu. Videli smo kako su njihovi vojnici u stvari postupili u tim delovima da je ukrajinska vojska uspela u stvari da deokupira teritorije koje je ruska vojska okupirala, da se vrati na njihove teritorije u stvari gde su bili Rusi, zato što taj deo oko Izjuma je glavni strateški deo bio ruske vojske, gde su oni snabdevali i posilali u stvari, poslali vojnici, izvinjavam se, gde su u stvari oni iz Izjuma svoju vojsku dalje slali u Donbas i na oružanje također. Jer jako ovde je bitno da se sada ruska vojska neće vraćati u Izum jer su svi pobegli. I na kraju krajeva mi sada vidimo da čak i onaj deo, obaveštani deo Ruske federacije i ovom sada trenutku otkazao, zato što znamo da je Izjum šumoviti predeo i da tamo, iako je šumoviti predeo i možda lako da se kreću tenkove, jako bitno zašto govorim, da bi gledalci razumeli. Međutim, tenkovi mogu da se u Izjumu primeti na 15 km ukoliko vi imate u stvari tu tehniku i tehnologiju na vreme da to uvidite. U ovom trenutku se vidi da ruska tehnika je tu zakazala. Sa druge strane, mi vidimo da Kremlj i Moskva i Putin na početku nisu nikako hteli da priznaju da su oni tu poraženi, nego su govorili o nekakvoj piri grupirovki, kako oni kažu, vojske, da se vojska u stvari izmestila. Ne da su oni pobegli, nego da se izmestila. Onda tu vidimo da Ukrajina vojska kada je ušla u te teritorije i te delove, da su u stvari ostavljeni tenkovi koji su bili bez goriva, bez ulja. Sa druge strane smo posle videli da je u stvari rusko rukovodstvo priznalo da zaista ti tenkovi jesu bili bez goriva, bez ulja, sa probušenim gumama. Ono što je sada ključno za ukrajinsku vojsku, a loše za rusku vojsku, jeste da ti vojnici koji su pobegli, da su oni sada ostali bez tehnike i bez komande. Sa druge strane, ostale su bez hrane. Šta će raditi ti vojnici? Se neće nikako vratiti. Znači, sada Rusija mora zaista da uradi jednu piri grupirovku, kako oni kažu, jer ti vojnici koji su bili Izjumu ne mogu ponovo sada da idu u borbe. Znači, to su već izmučeni vojnici. Da. Sa druge strane, kruži još jedna informacija da u stvari u regionu Bahmut tu se nalaze upravo Vagnerovci, to jest plaćena ruska vojska, koja za cilj ima samo da ostvari određene ciljeve. E sada, i oni su takođe bili u Izjumu i pobegli su iz Izjuma i prešli su granicu Rusije, Ukrajine u stvari sada su u Rusiji, a ukrajinska vojska se približila na svega 50 km od Ruske federacije. Znači, to je jako bitno. Ti Vagnerovci, oni će se u stvari boriti zato što su plaćeni za to. Pola novca im je već isplaćeno. Ali ono što nas sada više interesuje, a ako je ovako rasulo u ruskoj vojsci, kako Biljana kaže, to će sigurno dati vetar u leđa ukrajinskim trupama. I šta sad vi vidite kao adekvatan odgovor Putina na ovo? Rasulo u delovima ruske vojske sigurno vlada i oni će sad verovatno
probati da se utvrđuju u Donbasu. Odnosno da probaju da... A hoće li se ovo preliti u samoj Moskvi, u samoj Rusiji? Ne. Kako sada stoje situacija tamo? Ne. Jel raste sa kulminacijom ovakvih događaja? Raste li nezadovoljstvo Putinovom politikom u Rusiji? Kakav je? Rusija nije autoritarna država. Naravno, nije demokratija. Rusija je diktatura sada. I ljudi idu u zatvor zato jer izađu sa jednim, čak i praznim papirom, bukvalno. Ljudi su hapšeni kada izađu na ulicu sa jednim praznim papirom. Takođe, bojim se da ona istraživanja koje pre svega radi jedna ugledna agencija Lebeda o tročetvrtinskoj podršci građana Rusije ratu u Ukrajini, da nije potpuno fake, tako da kažem. Naravno da kod ljudi u Rusiji postoji strah, jer tamo je i krivično delo da kažete da ste protiv rata. I onda i anketaru, ljudima nije sve jedno da iskreno odgovore, ali verovatno jeste, bar polovina ili neka većina Rusa i dalje podržava Putina i tamo postoji veliki strah od ljudi koji nije od juče. Rusija nikada nije bila, kako da kažem, liberalna demokratija, čak ni pod Jeljcinom. Tako da ljudi tamo imaju veliki strah od izražavanja nezadovoljstva i takođe mnogi su otišli iz Rusije. Mnogi su otišli iz Rusije, mnogi su po zatvorima i očekivati tamo da će neko sad da ruši Putina. Bilo nekim dvorskim pučem, bilo preko ulice, iluzorno. Oni na zapadu koji su to očekivali, a bilo ih je, su u tim procenama bili nerealni. Ono što bojim se sada sledi, to je da Putin poraz nikada neće priznati. E pa to vas sada pitam. Vidjeli smo, svi smo mislili da neće Putin nikad ući u Ukrajinu, da nikad te trupe neće ući. Amerikanci su mislili da će ući. E pa dobro, 24. nas je i to demantovalo. Sami ste rekli, gleda ga ceo svet. Kako vi sad da objasnite da jedna sila je najmoj... Putin mora da zadrži Donbas. Odnosno najveći deo Donbasa, Donjecka i Luganska, on to mora da zadrži. A kako će to sad uraditi? Šta će? Znate šta, da niko ovo ne shvati uvredljivo. Prosto jedna metafora. Ranjena zver je najopasnija i ne bira sredstva. Evo, videli ste da je kao odgovor... A toga se svi plaše. Da je kao odgovor na ovo oko Harkova, na oslobađanje regiona oko Harkova, da su Rusi krenuli da bombarduju energetska postrojenja. Evo, videli smo i neke naslovne strane. U našim tabloidnim medijima, koji su inače prilično proruski, videli ste naslovne strane jutros koje su drugačije. Jeste. Kako se šta dešava, tako idu i naslovi. I to je okej. Korektno, jel? I bilo bi lepo da još malo više okreću, ali hajde. Da. To su ipak promene u odnosu na ranije kada su naši tabloidni mediji bili 100% proruski. To se donekle menja. U svakom slučaju, bojim se da rat nije gotov i da rat neće biti uskoro gotov i da će, ako ništa drugo, oko Donbasa biti mnogo, to ono, kako Amerikanci kažu, war of attrition, rat iscrpljivanja, sa mnogo žrtava, sa mnogo krvi, sa mnogo gubitaka, a sa nekim minimalnim teritorijalnim pomeranjima. I da, jer prosto Putin ne sme da prizna poraz, on može da spinuje šta bi to bila pobeda, setite se, prvo je hteo da osvoji Kijev, pa ništa od toga, pa Harkov, pa ništa od toga, pa da se probija prema Odesi, pa ništa od toga, ali Donbas mora da zadrži i nažalost, taj rat će se nastaviti, Rusija ipak nije potpuno, kako da kažem, odsečena od svega, oni će se boriti tamo svim mogućim sredstvima. Bojim se da će gađati još više civilnih ciljeva po Ukrajini i takođe trajaće ovaj energetski i ekonomski rat sa Evropom i sa Zapadom. I šta mislite? I pokušaj da se što više unese razdor unutar Evropske unije. I hoće li, evo, još ovo pitanje i završavam temu oko Ukrajine i Rusije i Evrope, i hoće li sad možda prvi taj tajming kada će se možda nešto ozbiljnije promeniti, biti to proleće ili možda čak pre proleća, kada, kao što reče Nikola, čekamo sad i naši ovde političari i predsednik i svi smo svesni da nas očekuje teška zima i jesen, hoće li posle ove zime i jeseni doći možda do tog većeg razdora u Evropi po pitanju ovom o kome smo pričali?
Mislim da u Evropi hoće biti malo poremeća, ali ne znatno nekakvi poremeće kakvi mogu da uslede upravo u Ruskoj federaciji. Ja bi se možda malo razišla u razmišljanjima. Vi mislite da je to nestabilnija stolica? Što se tiče Putina i njegove vlasti, ostanka na njegovu vlast u prethodnih 48 sati, smo videli da su čelnici Univerziteta Lomonosov u stvari predali zahtev da Putin da ostavku. Nakon toga smo videli da su i određeni politički, u stvari krugovi, takođe zahtevali ostavku Vladimira Putina. Nakon toga je usledilo i da je 17 okruga Ruske federacije takođe usledio zahtev za ostavku Vladimira Putina. Mi možemo koji pratimo... Je li vam to bilo nezamislivo pre 3 meseca? Pa meni iskreno jeste kao nekoga ko se bavi Sovjetskim savezom i Ruskom federacijom i celim tim sukobom između Ukrajine i Rusije, da u jednom trenutku zahtevaće u stvari u Ruskoj federaciji da Vladimir Putin da ostavku. To je bilo izvesno, samo je bilo pitanje momentuma kada će se to desiti. Pošto se sada to dešava, to znači da Rusija definitivno u nekim segmentima ovaj rat sada gubi. Ovim sada trenucima mi ne znamo što može da bude nakon 2-3 dana. Može Rusija da da jedan žestok odgovor, jer mi znamo da su oni svakako nadmoćni. Ukrajinska vojska i dalje čeka pomoći Sjedinjenih Američkih Država i Evrope što se tiče vojne tehnike. Znači, to je sve sada neizvesno. Ovo jeste jedan veliki, u stvari, dobitak i jedna velika pobeda. Ali sada, što se tiče, oni su imali ciljeve i da osvoje ukrajinska vojska i Slavjanski, Kramatorsk, to je sada sve palo u vodu s ovim upadom ukrajinske vojske u Izjum. Ali je definitivno da nekako Vladimiru Putinu sledi krah. Ali je pitanje ko bi bio nakon Vladimira Putina? Da li taj koji bi došao bi uspeo da napravi jedan mir i da napravi jedan strateški, u stvari, koncept i da reše ovu situaciju? Da li svi ko nazire? E, to je sada pitanje. Pa neke spekulacije se vode da to može biti sadašnji rukovodilac, takođe FSB. Znači, ponovo imamo sada nekoga koji je sličan Putinu. Gde je tu ta razlika? Da li će ikada na čelu Ruske federacije doći? Dobro, ali ne zaboravite kad je Putin došao, kako se menjalo mišljenje, kako su se menjali i zagrljaji zapadnih lidera s Putinom, reči hvale, emocije pozitivne, pa znači nema veze sad. Dešava se, da, zato što je može i taj novi FSB-ovac biti sada Evropska unija shvatila da je bila greška što je verovala Rusiji da mogu od nje da kupuju gas i naftu, jer su svi nekako mislili da Rusija sa dolaskom Putina može da bude fair igrač i može da se desi... Pa dobro, nije da nije bila. Dobar deo njegove vladavine. Da, ali sada definitivno nekako, znate kako, kada je Vladimir Putin došao na vlast i pre toga, čak 90. godina, on je nekako bio jedan, ja moram to da kažem jer sam pisala analizu o Vladimir u Putinu i od njegovih malih nogu pa sve do danas, da nekako u stvari on je imao tu želju, imao je tu budućnost od malih nogu da bude obaveštajac KGB i da jednog dana postane predsednik Sovjetskog saveza. Znate kako je zapadnjacima. Znači, predsednik Sovjetskog saveza. To mnogo govori u jednoj ličnosti kada ostvari svoje maštarije jednog malog dečaka. Dokle on daleko može da ide sada? Upravo kao što je kolega rekao, to je jedna ranjena zver. On gađa termoelektrane, oni odbijaju u stvari da izađu iz Zaporožja. To je takođe opasnost koja vreba. Postoje informacije da je minirana cela teritorija Zaporožja. To možete zamisliti šta znači da samo jedna mina eksplodira, da dođe do eksplozije. Znamo da je problem u radu te nuklearke. Znači, to su sve problemi koji nam tek možda slede i ne znamo kakav odgovor može sada biti, šta Vladimir Putin i njegova vojska može da smisli, to je oficiri i generali, tačno. Jasno. Koja je taktika? Da. Oči Evrope, oči Amerikanaca, malo pre smo pričali, sada, eto, malo su više usmerene po pitanju rešavanja problema na Kosovu i Metohiji, fokus je na Ukrajini, ali ono u što još Evropljani gledaju jeste opet naše dvorište i Pride. I šta vi kažete? Do subote, neko bi rekao, ih znate još koliko ima do subote, a neko bi rekao, preko sutra je subota. Hoće li se promeniti i treba li nam u duhu ovoga što smo malo prepričali, kako nas sad gleda Evropa, treba li nam sad da se ne održi Pride? Ko razmišlja da mu je 6 meseci ili godinu dana predaleko, a kamoli preko sutra, taj u problemu i taj gubi. Što neko može dugoročnije da razmišlja i strateški da razmišlja, naravno uzimajući u obzir i promene u okolnostima, taj dobija. To je jedan deo i od odgovora na pitanje zašto neko u Srbiji u politici dobija, a neko gubi. Što se tiče
A šta će od okolnosti da se promeni do subote? Što se tiče Evroprajda, u idealnom slučaju organizatori i vlast bi postigli dogovor. Nekakav dogovor. Najbolje da padne kiša pa da ga... Kakav takav dogovor. Pa da se pokrije. Šalim se, naravno. Kada govorimo principijalno, ja se izvinjam gledocima kojima će možda ovo da zasmeta što ću reći, ti ljudi imaju ustavno pravo na slobodu okupljenja. Ti ljudi su diskriminisana grupa u ovoj zemlji. Počevo od toga što ne mogu, kako da kažem, da se drže za ruku kao bilo ko drugi na ulici jer će dobiti batine, bukvalno, do toga da nemaju ni jedno socijalno pravo koje mogu da ostvaruju. Iz svojih zajednica pre svega. To jeste diskriminisana grupa koja, eto, ne sme čak po oceni države nema uslova da se slobodno okupi na ulici. Nažalost, bilo bi s moje strane neodgovorno... A treba to sad da bude problem organizatora Prajda i ljudi koji su ove orijentacije ili to treba da bude problem države? Što kažete, nema sad uslova da se održi? Država je, nažalost, odlukom UPA pokazala da nema snage da omogući ostvarivanje prava jednoj društvenoj grupi. Država je na neki način potvrdila diskriminaciju. A koliko je ta snaga države sad se promenila po ovom pitanju, ako uzmemo prošle godine bio ovaj? E, ovde postoji jedna ozbiljna razlika i mislim da je to suština cela priče. Ajte da objasnimo. Da ovde imamo kombinaciju, znači LGBT, neću reći zajednice, to nisu ljudi koji svi isto razmišljaju, mislim to su obični ljudi, kako da kažem. Sada tako zovemo. LGBT grupacije, imamo i evro, imamo i evropski moment. Svi prajdovi koji su bili prethodnih godina su bili, što se kaže, lokalni prajdovi, a ova ima u sebi i taj evro epitet. Imamo rat u Ukrajini, imamo zatezanje odnosa Rusije i Zapada, imamo to da su konzervativne grupacije u ovoj zemlji, nažalost, ekstremno konzervativne, da su dobile krila i novu motivaciju da agresivnije nastupaju. Jer su ovde i protiv LGBT populacije i protiv evropske, onoga evro u tom nazivu i sigurno, nažalost, ih i neko ohrabruje sa strane, jer mogli ste da vidite našeg patrijarha, koji služi Moleban pred ruskom zastavom. Bukvalno, ne pretjerujem ništa. Tako da imamo i te neke nove momente. Mogli smo ranije da čujemo pojedinačne istupanja predstavnika crkve, ali nikad nije izašao neko da na ovaj način da se oglasi. I samo za kraj, za vas, i znam da žurite, od koga su ova krila dobijena sad, ovih desničarskih ekstremista? Smatram da država ne treba da se povlači pred tim ekstremistima, zato što oni danas imaju jedan zahtev, sutra imaju drugi zahtev, preko sutra će da iskoriste neku treću situaciju da izraze svoje nekakvo nezadovoljstvo koje oni imaju. To su definitivno ekstremisti koji koriste, u stvari iskorišćavaju elite, iskorišćavaju veru, iskorišćavaju crkvu. Videli smo da ti ekstremisti idu, šetaju, to nisu eliti. Ja bih to rekla da su to Putinije u stvari, zato što oni šetaju sa slovom Z ogromnim kao vrata na svojim grudima. Zašto ne nose srpsku zastavu na svojim grudima, nego simbol agresije u stvari sada nose Vladimira Putina. Znači, vaš odgovor je krila dolaze od strane Putina i Rusije. Definitivno to jeste tako i videli smo za koje se grupacije ljudi nalaze u stvari u tim šetnjama, pa i oni šetaju. A što se tiče šetnje Europrajda, smatram da se digla jedna određena prašina bespotrebno. Ti ljudi imaju svoje prava, ti ljudi su građani ove države i oni takođe, i oni su poreski obveznici. Njima, znači, država mora da obezbedi zaštitu, zato što smo mi videli da su europarlamentarci takođe najavili dolazak, tu će biti sigurno i mnogo predstavnika iz ambasada, pa i sami ambasadori. Mi treba i ovoga puta ponovo da se povlačimo pred ekstremiste. Mislim da država treba da da jasan odgovor, da treba da obelodani imena tih ekstremiste koji žele da izazovu sada u ovoj situaciji još određene tenzije, žele da podriju stvari poverenje u državu i da pokažu da je nama Rusija bitna. Pa zašto nosite ikonu Vladimira Putina u njegovom liku? Jeste vi izašli ispred crkve ili ispred Vladimira Putina? Znači, to su te neke stvari koje mora država da da odgovor i mora definitivno tome da stane na put i da te stvari jednom za sva vremena reši da se ne bi ponavljalo. I samo jedna polurečenica, mi ovo ne treba da radimo zbog Zapada.
I uopšte ne treba da nam bude bitno šta neki evropski komesari pričaju. Inače, bilo bi im pametnije da ću... Dobro, ali jasno je da i s ove strane podrška ovih... Već da radimo zbog sebe i zbog naših sugrađana, a ne zbog zahteva sa Zapada, koji se neretko trapavo ponaša, kao i sad. Da, i samo za kraj bih htela da naravno čestitam dan zastave, jer svi znamo da je za jednu državu najbitnije himna, grb i zastava. Da, a što se ovoga tiče, vidjet ćemo u subotu čija će biti veća krila i podrška. Hvala vam. Hvala vam.